Dobro večer, dobrodošli. Pratite novo izdanje emisije Između redova. Ko su uzori današnje omladine? To je tema večerašnje emisije. U kojoj meri su reality igrači uzori današnje omladine? Zbog čega su reality programi tako gledani u Srbiji? Da li je takva situacija i u inostranstvu? Kreatori bi rekli, pa mi nudimo narodu ono što on želi da gleda. Čućemo šta će moje večerašnje sagovornice reći na tu temu. To su gospođa Tatjana Cvetković, psiholog. Dobro večer, dobrodošli. Hvala što ste ovde. I sa nama je gospođa Ljiljana Radovanović-Tošić, psiholog u osnovnoj školi Radoje Domanović i savremeno porodični psihoterapeut. Dobro večer, dobrodošli. Hvala što ste odazvali poziv u Belami televizije. Za početak da vidimo zbog čega su reality programi tako gledani. Pa ja ne znam da li su toliko baš gledani. Svi kažu da su gledani. Postoje ljudi koji ih gledaju i postoje oni koji ih ne gledaju, ali oni koji ih ne gledaju imaju svoj stav o tome i rekla bih negativan stav. Mislim da su takve stvari jedan globalan plan zapravo, da kažem što je jednostavnije, možda odvođenje stanovništva i ljudi u stramputicu. Dakle, jedna vrsta otupelosti, desenzitizacije, skretanje tema na drugu stranu. Znači, to sve ima neki svoj možda psihološki background, gledati tuđe živote, gledati šta se dešava na platnu i šta se dešava kada se ljudi posvađaju. Sami znamo koliko to daleko može da ide. Znači, mislim da je najvažnija stvar, ono što ja smatram kao psiholog i ono što vidim iz svakodnevnog života, da generalno ljudi i decu vaspitavaju, a i mi smo ogrezli u jednom stanju gdje smo u jednom velikom debalansu. Ali da se orijentišemo na različite starosne strukture, molim, spomenuli ste nekoliko stvari. Između ostalog, rekli ste bego stvarnosti. Negdje verujem da se to odnosi pre svega na one starije gledalce. Imate penzionere koji po čitav dan gledaju reality program. Da, ali imate i mlade ljude kojima su to uzori i koji ne bi možda želeli da studiraju i rade i da se muče za neke male plate, nego mogu da dobiju malo više para za ništa. Znači, i ta definicija da dobijem nešto za ništa jako je primamljiva, ali je i vrlo toksična i destruktivna i nažalost deluje kao jedan vrlo veliki motivator kod mladih ljudi, ali ne kod svih mladih ljudi. Dakle, postoje deca koje to ne gledaju, postoje oni koji to gledaju i koji možda imaju uzora u tim nekim likovima. Dobro, ali hajmo najprej da se orijentišemo upravo na taj procent gledanosti. S obzirom na to da je to uvek diskutabilna stvar, zato što kreatori takvog programa ističu da su oni jako, jako gledani, rađene su i neke ankete, istraživanje. I ono što je interesantno, to je da zapravo i ti ljudi koji su radili tu anketu kažu da ne mogu biti 100% sigurni u tačnost te ankete zbog toga što mnogi gledaju krišom, ali s obzirom na to da ovako u javnosti imamo negativan stav prema reality programima, mnogi ne žele da to priznaju. Šta nam to govori, evo, vi mi recite kao psiholog, što ljudi ne žele da priznaju, a to rade? Veliki broj ljudi zaista to gleda. Gledaju noću, vrlo često ljudi kažu vam u neformalnim razgovorima, ja hoću samo da bacim pogled, pa onda ostanem sat vremena i tako dalje. Znači, to deluje kao jedan opijat na koji način gde se mi zapravo izgubimo u takvim nekim stvarima. Ali šta nam govori to što ljudi tu kriju? Hajmo upravo to da razjasnimo. Zato što je to negde možda društveno neprihvatljivo i onda nam to negde ruši neki taj imidž, taj koncept na koji način mi sebe sagledavamo i druge i onda jednostavno nije stvar u tome da li ćemo sakriti ili ne, nego možda treba objasniti ljudima zbog čega je to tako gledano i zbog čega je, kako se zapravo stvara taj jedan plan, kako ljude malo ovako praviti jednu robotizovanu kulturu, jedan robotizovani mentalitet gdje ćemo mnogo biti. Jer vidite, to su sve okidači reptilskog moda. Znači, novac, moć, seks, hrana, kad nam se negde naruši osjećaj sigurnosti, to su okidači reptilskog mozga. Svi znamo da je taj reptilski mod ono 4R. Znači, spavanje, razmnožavanje, jel tako, hibernacija i bori se ili beži mehanizam. Prema tome, kada su takve, ako to znamo, onda to može da nam služi u manipulativne svrhe, kako zapravo ljude činiti još nesvesnijim nego što jesu. Jer ako su ovo okidači reptilskog moda, a reptilski mod je zapravo ono što bi rekao Jung naša senka ili što bi rekao Freud naše nesvesno, onda mi imamo pojedinca koji je sve dublje i dublje, već i onako duboko nesvestan, prema tome vrlo pogodan za manipulaciju. Da. U kojoj meri je to beg od stvarnosti? Da li se slažete sa ovim što je rekao? Apsolutno, apsolutno. I za mlađi i za stariji. Apsolutno, s tim što bih dodala da možda kod mlađih, pošto ja radim u školi pa u priči doznam neke stvari, kod mladih to nekada bude onako iz čiste znatiželje. Oni čak i nemaju potrebe da pobegnu, nego da bi bili aktuelni, da bi se o tome pričalo, a da oni ne budu mimo toga, kreću sa tim gledanjem. Ali najčešće ona deca koja nemaju narušen osjećaj
sigurnosti imaju poprilično ustaljen sistem vrednosti iz porodičnih ili drugih agencija socijalizacije, zadovolju to na trenutak i više ne vraćaju se. Zanimljivi su oni koji su stalni gledalci i posetioci, šta je tu i gde je taj negde. Da li negde misli da među mlađom generacijom je visok procenat tih stalnih gledalaca? Mislim da ne. Ja mislim da ne. Doduše, ja se sada ograđujem. Ja pre svega govorim o deci koje su možda starosti 15-16 godina sa kojima najčešće radim i gde sam malo pričala na ovu temu. Ja zaista ne bih govorila o nekim starim strukturama, pre je to za njih negde izazov kako to da vide, da malo pogledaju, da čak neki su i učestvovali, mislim, vrlo mladi, to znamo. Dobro, a na koji način kreatori, odnosno producenti takvih reality programa, odnosno znamo na koji način, ali zbog čega biraju upravo takvu strukturu učesnika u reality programe? Mi tamo imamo starlete, imamo bivše narkomane, imamo ljude sa one druge strane zakona i tako. Uglavnom, da bi se neko pojavio u tom reality programu, mora da ima interesantnu, zanimljivu i vrlo diskutabilnu prošlost. Ako to može tako da se zove. Imamo i tako, sponzoruše i tako. Prvo, u kojoj meri to negativno utiče upravo na mlađu omladinu? Pa, ukoliko to budu modeli identifikacije, nažalost, to se dogodi, to je naravno jako pogubno, ali ja i dalje tvrdim i mislim da to nisu tako veliki modeli identifikacije, da još uvijek najveći broj mladih ne gleda to. Pre svega deca ovog uzrasta, da su tu kritičniji možda neki sa starijim godinama i ljudi koji već zbog svog sobstvenog voajerizma koji imaju i zbog želje da onako prisustuju nečemu što je egzibicionizam koji imaju ovi učesnici u programu, zapravo na taj način svoje nagone zadovoljavaju. I pritom, imajući na umu, oni zapravo misle da je to sve spontano, da je to zaista tako, da se odvija nečiji život pred njima, bez svesti da je to vrlo po scenariju, vrlo izabrano, nažalost, u izboru učestvuju veoma stručni ljudi. Ali istraživanja koje je radila Politika u saradnji sa agencijom Faktor Plus demantuju vaše mišljenje da mali procenat gleda upravo te reality programe, s obzirom na to da je jedno od pitanja bilo da li mislite da reality programe treba ukinuti. Čak 60% njih je rekao ne nikako. 20% treba smanjiti broj reality programa i količinu emitovanja i tako dalje. Treba ih ukinuti odmah, rekao je svega 13%. Kakav je vaš stav prema reality programima? 47% rekao je dopadaju mi se, protivnik sam 29%, nemam određen stav, rekao je 24%. I zanimljiva su tu pitanja zbog čega volite da gledate, zato što nude jeftinu brzu zabavu, nude kvalitetno provedeno vreme, nude nasilje, banalnost, vulgarnost. To su neki sadržaji koji se emituju u tim reality programima i sad se otvara to pitanje zbog čega ljudi vole da gledaju nasilje, da slušaju neke vulgarne stvari i tako dalje. Ništa normalno i prave vrednosti nismo videli upravo u tim reality programima. Pa meni malo liči na ono zašto neko ode na utakmicu pa tamo svu agresiju koju ima ispolji tamo. Ista priča, a pritom to radi neko drugi. On je samo tu učesnik koji nema tako direktne posledice, a izživi taj svoj nekakav negativni nagon koji ima. Pritom, ja bih se ovdje malo možda, naravno, verujem istraživanju, ali nisam to čitala i gledala, verujem da je to korektno i metodološki i kako god, ali negde moramo da imamo u svesti i to da postoje različite vrste reality programa. Ne znam, i onaj Opstanak i ne znam, neke Zvezde Grande i šta sve tu spada u realitije. Ja zaista to ne gledam i ne znam sve, ali čitajući malo i literaturu i prateći na taj način, prosto i to spada u reality programe. A mi znamo da kakva je gledanost tih televizija koje to emituju. Znači, pitanje je koju vrstu reality programa biraju. Ukoliko se orijentišemo, gospođo Cvetković, na te mlade ljude koji gledaju u kontinuitetu parove, u kojoj meri će se ponašanje određenih likova u tim reality programima odraziti na njihovo ponašanje u stvarnosti? Da li će njihovo ponašanje postati model njihovog ponašanja? Pa velike su šanse da tako bude, dakle što su ta deca, ti mladi ljudi, dakle negde labavije strukturisani, što više imaju nekih stvari koji puni nekih svojih nerazrešenja, ne samo koje mladost nosi, nego same po sebi, nego i ukoliko dolaze iz nefunkcionalnih porodica, onda će se lepiti za takve malo adaptivne oblike ponašanja. To će im biti uzori. Mislim, o tome smo više puta i pričali, ali radi se o tome da zapravo u jednom kontekstu postoji i ona druga strana, da mnoga deca koja to gledaju,
imaju jedan kritičan stav prema tome. Tako da sve stvari koje se dešavaju, ne možemo reći dobre su, loše su, u jednom kontekstu su dobre, u drugoj loše. Znači, mi smo na tom stupnju svesti generalno, tu smo gde jesmo. Vremena su se promenila i to drastično. Drugo, danas imate milion televizija, milion kanala. Psihologija kaže, znate, kad imate više od 3 izbora, gotovo dolazi do zbunjenosti, anksioznosti. Nekada smo imali 1., 2., 3. kanal, znalo se šta se gledalo. Ne možemo sad da se vratimo na to, naravno, jer je 2018. godina, ali u ovom, što bi Huxley rekao, moru, hiperinflacije informacija, mi se gubimo. Dakle, plivamo u polaritetima, iz jedne krajnosti idemo u drugo. Znači, sve nam je dostupno, sve imate na internetu, možete da gledate, ja sam pomenula, dakle, tu imate i seksualnost, dakle, prati se seksualni odnosi, znači, to više nije domen intime, nego ono što je intimno postaje javno, samim tim negde jako, jako poružni. Prema tome, ali zbog čega pojedini ljudi žele da gledaju tuđu intimu? Zato što su to, rekla sam vam malo pre, okidači za taj naš reptilski mod. Znači, zašto imamo na svakom kanalu 24 kitchen, na svuda imate hranu, emisije sa spremanjem hrane i tako dalje. Dakle, to su isto, znači hrana je apsolutno jedna karakteristika reptilskog moda. Reptilski mod je naša duboka nesvesnost. Znači, da spavamo, da jedemo, da se raznožavamo. Koleginica je pomenula utakmice. Kad se biju navijači, to je teritorijalnost. Uđe vam vozite, pa vam uđe neko u traku, vi krenete, odmah se svađate s njim. To su sve okidači reptilskog mozga, znači to je moje, to je teritorijalnost. Ali što bi rekao Paul McLean, ne mogu da zamislim usamljenije i otuđenije biće od krokodila. Znači to je jedna duboko nesvesna pozicija. Da li hoćemo da regrediramo na to da budemo krokodili i da gledamo parove i da smo onako u hibernaciju ili idemo ka tome da postanemo svesna bića. Mislim da generalno globalni neki trend je da možda nekima i ne odgovara da budemo tako svesni. Nego što smo nesvesni, to bolje za nas. Zato živela farma i parovi. Da, što vi imate od ote? Da, da, to je apsolutno takav mehanizam. S tim što bih ja samo malo pre, rekli ste ono pitanje, meni je uvek zanimljivo da li će oni koji gledaju da uzmu Starlight ili nekog tako kao model ponašanja. Pravili smo neke i mini istraživanja i postoji neka veća vezano za đake. Nije baš tako da su najnegativniji njihovi modeli. Kako se plasira u medijima. Ja prosto imam i želju i potrebu da malo branim pozitivne vrednosti koje se manje vide, a jako okrivljuje medije zbog toga. Zato ovdje jako okrivljuje medije zato što se strašno upravo iz ovog stanja dubokog, nesvesnog i negde buđenja tog senzacionalizma to mnogo više plasira nego ono što su pozitivne stvari, mislim. I sad u poslednje vreme se negde korigujemo, ali definitivno još uvijek ne je dovoljno. Ali hajmo ovako, da su u kojim slučaju producenti tih programa ovdje u studiju, oni bi rekli mi plasiramo ono što narod želi da vidi. Šta biste vi odgovorili? Pa ja bih rekla da negde imamo i moralnu i društvenu odgovornost za to što radimo. Mislim, ne možemo samo da radimo na tome da zadovoljavamo te neke najniže potrebe, nego moramo negde iz te društvene svesti i odgovornosti da radimo na tome da podignemo nekakav nivo ka svesnosti, ka odgovornosti, ka nekim poželjnim oblicima ponašanja. To bi bilo vrlo slično kao kada bih ja kao psiholog školski radila samo na nečemu što se zove, ajde kažemo, lečenje ili nešto što moram trenutno da radim, a ništa ne radim na prevenciji, da mi se ne dogodi nasilje u školi ili šta god. E, ista je ta priča za te reditelje i one koji plasiraju te programe. Svima nam je jasno da je televizija jedna ovako, kako da kažem, skupa komercijalna igračka. Moćna, veoma u tome. Koja utiče na javno mnjenje. Ali evo, pomenuli ste reditelje reality programa, da čujemo sada jednog vrlo poznatog reditelja, Kokana Mladenovića, koji govori o uticaju reality programa na celokupno stanovništvo. On je bio jedan od predloga u emisiji Izjava nedelje, doduše. Mislim da nije pobedio, ali nije zgoreg da ponovo čujemo njegovu izjavu. Ovih par decenija na delu jedno vrlo sistematsko, organizovano zaglupljivanje, poprošćivanje naroda na ovim prostorima. Takvim se narodom lako manipuliše. Takav narod pristane, taj jeftini senzacionalizam. Takav narod pristaje da se njime upravlja ne kroz parlament, institucije demokratije, nego kroz konferencije za štampu i televizijske gostovanja. Takav narod koji ima neverovatnu količinu reality programa koje dnevno može da gleda, pristaje da živi u jednom ružnom realitu koji se zove Srbija ili ti bar njena politika ovoga trenutka. To je sve jako blisko.
To je ista matrica senzacionalizma, ista matrica primitivizma. Naravno, ako postavite standard da su vam, ne znam, neke mace, ali ko već, mislim, intelektualni standard, nešto što narod gleda po čitav dan, onda kad se pojave ti njihovi polupismeni ministri, ti neki vazduplohovi ili ostali, oni, Boga mi, deluju kao intelektualci, odnosno na učesnike reality programa. Znate, verujem da bilo koji ministar iz Vučićeve vlasti, odnosno na nekog zmaja od šipova, predstavlja ozbiljnog intelektualca. Problem je što u konkurenciji sa nekim drugim ljudima ti ljudi postaju zmaja od šipova. Kako komentarišete, gospođo Tošićeva? Da li je ta maca i taj zmaj od šipova, da li oni predstavljaju negdje intelektualni standard za mnoge ljude? Ja ne znam ni macu, ni zmaj od šipova, tako da ne bih komentarisala ono što ne znam, jer zaista ne znam te ličnosti, ali svakako je da onaj ko se odluči da uđe u takav program, pored te želje koja je primarna da zaradi, negde ga to vodi na jeftin način, bez truda, bez toga, pored onoga što je, što bi kazao naš veliki vođa, jel, Freud, kad kažem vođa, mislim na nas psihologe, po čemu ćete prepoznati glupu osobu? Po tome što nema nikakav osjećaj stida. Za onog, znači, sve mogu da prodam, i intimu, i dušu, i moralnost, i sve ostalo. Ako to dođe i to bude negde, to su ljudi koji su spremni na to. Znači, važno je da imam, ne znam, koliki su tamo bonusi, 50-100 hiljada eura, već kako to ide, zaista ne znam. Znači, ograđujem se u tom smislu. Za 100 hiljada eura ja otprilike moram da radim, pa sad ću vam reći koliko, jedno 20 godina ili 18. A on to može da, recimo, uzme za 3 meseca ili koliko to traje i onda do te mere gubitak svake normativnosti, gubitak svake moralnosti da je novac i ta tzv. Moć, popularnost, preuzima vođstvo. Pritom, on ima tu vrstu dobiti, jako je izmanipulisan. Ja čak vrlo često mislim da oni svesno ulaze u to, a najčešće nesvesno. Ali ja bih se i dalje orijentisala upravo na ovo dvoje likova, zato što sam negde ubeđena da napravimo anketu na ulici da će 80-90% ljudi znati ko je maca iz reality programa Parovi i ko je taj zmaj od šipova. Dakle, da se vrati što je naravno poražavajuće, a da pitate nekoga ko vam je ministar kulture, verujem da bi procenat onih koji to znaju bio znatno manji. Da se vratimo na ovu izjavu Kokana Mladenovića, dakle i na te intelektualne standarde u zemlji Srbije. Nadovedalo bi se na kolegi, ovo što ste malo pre rekli, vezano za stid. Ja bih samo dodala nešto, da postoji onaj zdrav stid i toksičan stid. Ovo što ovde vidimo, ljudi kažu da nemaju stida, zapravo to je manifestacija tog toksičnog stida. Oni ljudi koji imaju osjećaj dobrih vlastitih granica, oni imaju zdrav stid, što znači da znam dokle sam ja, dokle mogu da idem, dokle ne. Ovde se zapravo radi o jednom debelo narušenom integritetu, gde se radi o jednom zaista toksičnom stidu, svo to ogoljivanje i sobstvenih duša i tela i tako dalje, i znači onoga plasiranje što je intimno da bude javno, upravo se o tome radi, da čovek nema dobro izgrađen integritet niti osjećaj vlastitih granica. A što se toga tiče, evo recimo mogu da vam kažem, pošto često radim testiranja i dolaze i mladi ljudi, vrlo često na onom subtestu informisanosti neke elementarne stvari se ne znaju, ali verovatno se dobro prate televizija i ovo što je u trendu se zna, i onda će vam mlad čovek vrlo često reći, ja sam u toku, ja sam in, moram da budem informisan šta se dešava u društvu u kome živim. Ali ako ga pitate... Dobro, ali novine su prepune. Znate šta, bilo koje novine da otvorite, a jedno je informisanost, a drugo je sledbenik takvih nekakvih modela. Tako je, naravno. Informisanost, svi smo mi o tome informisani. E sad, zašto su neki sledbenici, a neki su samo informisani? Upravo zato, ponovo kažem, postoji ona druga vrsta ljudi, pomenula sam one agresivne, dominantne, gde vladaju karakteristike straha, agresije, paranoidnosti, obsesivnosti, jel tako, moći na jedan nezdrav način. S druge strane, imate ljude kojima je potreban vođa. Znači, njima je uvek potreban neki guru, oni su sledbenici, u jednoj žešćoj su submisiji. Dakle, uvek im je potrebno da im neko kaže šta je dobro. Znači, vrlo su ambivalentni po pitanju donošenja odluka i vrlo često znaju da se priklone nekim trendovima koje svi gledaju, pa i ja.
mada mislim da je to mnogo manje opasno od ove prve grupe ljudi, jer oni imaju jednu jako veliku volju za moći i potrebu da na lak, brz način dođu do tih atributa koji su i tekako veštačke tvorevine. Dakle, popularnost, identitet, uloge u koje ulazimo. Jel? Znači, što više ulazimo i identifikujemo se s jednom ulogom, mi smo manje u kontaktu sa svojim bazičnim izvornim identitetom. Verovatno da veliki broj tih ljudi tamo zaista ne zna ko su oni stvarno. Mi se poistovećujemo. Dakle, identifikacije su naša najveća muka. Znači, mi smo sa svime identifikovani, sa poslom, sa strukom, sa idejom, sa mužem, sa ženom, sa bogatstvom i tako dalje. Dakle, ima milion tih identifikacija. Tako da ovdje vidimo zaista na delu jednu, kako bi rekla, jedan život iz persone. Dakle, vrlo, vrlo jedan fake život koji sve više dobija negde popularnost. Dobro, ali kada stručnosti, kada govorimo o porukama koje se šalju, dakle, loše poruke reality programa, šta vi možete da kažete? Tipa, recimo, iskorišavanje ljudi u redu. U redu je provoditi nedelje, ako ne i mesece, bez ikakvog cilja i pravog rada da biste na kraju osvojili novac. U redu je imati voajerske sklonosti, želju da špijunirate i zavirite u intimnost drugih ljudi. Laganje ili varanje u redu ako služi da se pobedi i tako dalje. To su te neke loše poruke. Sad se tu otvara pitanje u kojoj meri će ove loše poruke prihvatiti mladi ljudi? Opet kažem, zavisi od toga. Dakle, neće se to zalepiti za svakog. Znači, postoje vrlo dobri kandidati gdje će se to zalepiti. Dakle, svuda gdje se napravi pukotina, to su one identifikacije o kojima sam pričala, apsolutno ulaze ti sadržaji. E sad, šta raditi? Zabranjivanje i samo priča, to je možda, ali je dobar jedan uvod. Dakle, treba pričati o tome, treba čuti različita mišljenja, treba otvoriti tu temu. Ali opet se vraćam na to, dakle, odrastanje, vaspitavanje dece uz jednu i normalnoj atmosferi. Ali ko danas vaspitava našu decu? Vidite, vi stalno ističete primarnu porodicu. Mislim da je najvažnija. Odakle sve potiče, svi se moramo vratiti na mjesto zločina. Imate ogroman uticaj upravo sredine, imate uticaj školskih drugara. Mi smo malo čas govorili o sljedećem. Imate ljude koji to intenzivno prati, imate ljude koji su informisani, koji znači pročitaju novine od prve do posljednje strane i sport čitaju, je li tako? Imaju, naravno. Ali deca gdje roditelji moraju da rade više poslova ili rade posao od jutra do mraka i nema ih kući, nema prisutnosti ili je ima, ali vrlo malo, prepuštena, ne znam, uzorima tipa ajde da počnemo od deda, baba, pa ne znam, do žena koja čuvaju tu decu, gdje nema mnogo kontakata, gdje ljudi vrlo često, veliki broj će vam reći, ali to je tako, mi živimo u takvom vremenu, ja moram da radim, ja tu imam dvoje dece, moram da im kupujem, moram da idu u školu, znači takvo je vreme, nema me kući. E, upravo je tu zamka, znači gdje onda? Znači, zarađujemo novac, ali onda imamo okrnjene ljude, imamo negde duboko nesrećne ljude koji su u procepu, jel? I onda sutra dan taj novac dajemo na psihoterapiju, na različite seance. Da li ste negde sigurni da će dobar deo roditelja pravi, upravo svi su te reči, savet dati svom detetu, ako je hipotetički loše prošlo u životu, u smislu da ima fakultetsku diplomu, a radi na nekim poslovima teškim, pa je vrlo razočaran u životu i tako dalje, pa će radi 12-16 sati da bi izdržavao svoju porodicu, pa će onda baš suprotno reći svom detetu, ne moraš toliko da se trudiš, radiš, vidiš kako sam ja loše prošao. Toga ima u trenucima očaja, ali negde je to ovako generalno, ja mislim da niko od obrazovanih roditelja neće tako poručiti. Može u nekom trenutku očaje i onako otvaranje, jer naravno što su deca starije, to smo ravnopravniji u smislu iznošenja i mišljenja i stavova i tako dalje, ali to neće reći, sigurna sam u to, nemoj da se obrazuješ, nemoj da radiš, ne znam, nemoj da radiš poštene poslove, to roditelji ne govore. To je prosto onda ugrožavanje bazičnih nekih idejada i porodičnih odnosa i vrednosti sistema. Ne postoji ni jedan roditelj koji ne želi dobro svom detetu. Ali upravo ovo što je rekla Tanja, znači... Ali pa ste, uopšte nisam rekla to da, pa naravno, svaki roditelj želi najbolje svom detetu. Ovdje su samo otvoreno pitanje na koji način će on vaspitavati i usmeravati svoje dete, s obzirom na to da mi živimo u nekim vremenima kada zaista na određenim pozicijama imate neke ljude koji zaista nisu tu svojom zaslugom došli, nego isključivo putem političke partije. Znate, i za vrlo, kako bih rekao, vrlo proste poslove
dobijete posao na osnovu partijske diplome, odnosno knjižice. Da. Naravno, ljudi su svi svesni gde smo i kako smo i kako se to živi, ali opet kad dođu negde da ispod daleko i pričaju o suštini, oni kažu probaj da se snađeš, možda to, ali sad ja ne bih mešala partiju i reality program. Znate, mislim, ja ovo kad govorim više se, možda će reći detetu budi ti vrhunski stručnjak i učlani se u neku partiju da lakše dobiješ da, posao. Da, na to sam i mislila. To da, ali ja sada govorim u ovom nekom drugom kontekstu, u smislu, ne znam, idi zaradi brzo novac. Time što ćeš da budeš reality zvezda i dobiješ 100.000 evra za koje ja kao hirurg treba da radim 15 godina. Ili ne znam, 10. Ali imate roditelji koji maksimalno podržavaju svoju decu u tim reality programima, koji ih upravo guraju da tamo učestvuju. Pa čujte, to je upravo onda gde su poremećene strukture ličnosti, pa i kod roditelja i kod dece i možda transgeneracijske u ovako više kolena, koje se onda ti sistemi se prenose. Nikad se nije onaj ko nema. Prosto ne možete da date ono što nemate lično drugome i da prenesete. Ako nema sobstveni integritet, ako nema izgrađen sistem vrednosti, ako nema sigurnost i stabilnost, takva osoba ne može to da prenese svom detetu. Naravno je da je već napravila preduslov da i to dete ima rizik i da bude prosto negde u toj rizičnoj grupi gde će drugi malo adaptivni sadržaj da budu dominantniji od onih pravih porodičnih vrednosti. Ja isto mislim da je porodica, primarna porodica, ključ za sve. I tu nema ništa. A ja bih samo još dodala, postoje potrebe. Zašto tolika grandioznost, tolika potreba za velikim količinama novca? Dakle, to opet ide iz nekih procepa i praznina. Šta su nam realne potrebe, prave potrebe, šta su nam instalirane potrebe? Upravo se i kroz ovaj način, kroz ove emisije zapravo instaliraju jedne neurotične potrebe. Iracionalna jedna komponenta, znači ti milioni, život na visokoj nozi, oni programi koji se gledaju, celebrity, pa tamo ne ljudi. Obično je to već isto tako jedan model negativan za mlade ljude koji se dive takvim sadržajima. To je opet jedna grandioznost koja je sve, samo ne ono što je dobro. U kojoj meri, znači, političkoj eliti odgovara visok rejting reality programa? Bilo kojoj političkoj eliti? I onoj od pre 10 godina, i pre 15 godina i tako dalje? Ja mislim da to nikom normalnom čovjeku ne bi trebalo da odgovara. Zapravo, to je zaista jedno, onako došli smo do nekakvih, do dna, ali možda i nije loše da se dođe do dna, jer onda kad se dođe do dna, svi putevi vode na gore. Znate, nešto mora do kraja. Mislim da prosto ne možemo da zaustavimo vreme i neke modele ponašanja. Znači, tu smo gde jesmo i neka je sve onako, neka ide do kraja, do nekih razrešenja, ali onda je to možda ohrabrujuća vest da će možda kad se sve onako bude urušilo, opet nešto novo krenuti da se stvara ili da se kristališe možda neka nova svest. Ali mislim da nije jednom normalnom čoveku ne odgovara, ali opet, s druge strane, sigurno sam da postoje i trendovi onih koji manipulišu na nekom globalnom nivou. Dakle, sada da ne zalazimo u te teme. Ja sam se vratila na početak emisije. Pojedinac koji je duboko nesvestan, je nemoćan i on je zgodan za manipulaciju. Mi smo u jednom trenutku na početku emisije rekli beg od stvarnosti. Ja sam se pri kraju emisije vraćam na tu tezu. Beg od stvarnosti, politička elita i tako dalje. Da, gledati reality znači ništa ne znati. Kao kad spavam, pa ništa ne znam i onda mi je divno. Hvala vam puno, gospođo, današnje emisije. Hvala vama, poštovani gledaoci, ostanite i dalje uz program Belmi televizije. Prijetno.